se udaljavaš od kuće. Nemoj da turaš prste tamo gde im nije mesto. Nemoj da čačkaš nos. I hiljadu drugih nemoj ovo i nemoj ovo. A ja ne mogu. Ne mogu pa ne mogu. Prosto me mami znate želja da virnem, da pronjušim, da ispitam. I vidi sada, izgubila sam se. I ne znam šta je levo i ne znam gde je desno. Nisam naučila da slušam, da čitam i pišem. Samo znam da se bojim, a kada se bojim, ja onda plačem. Ovako, mama! Mama! Što mi uplašit? Jesi li ti blesava? I šta se tu drnjaš? Ostalo je, ko si ti? Ja sam jedna izgubljena, uplašena i izgladnela princeza. Izgladnela princeza? Fino, fino. Pa koliko vidim, izgleda da ćemo zajedno ručati. Baš mi je drago. Pa kako vam je ime? Zmaj. Zmajev Mačaja? Ne taj. Znam. Jovan Jovanović Zmaj, vi pišete pesme. Pesme? Svašta. Nisam ni taj. Ih, šteta. Pa kako vam je ime? Zmajko Kukurajko. Zmajko Kukurajko? A šta je to smješno, molit ću lepo? Pa, vaše ime i ta vaša maska je tako smješna. Pogotovo taj vaš budalosti nos. A što to fali mome nosu? Pa ništa, ima i viška. U stvari, ceo nos vam je višak. Ovo je uvreda, a jedan zmajku kao što sam ja ne sme preći preko ovakve uvrede. Kad duh! Zmajko, a šta na zmajinskom jeziku znači munem? To znači da ću da te kidnapujem. Sad mi još kažeš da znači. Uf, što me nervira. Pa to znači da ću da te otmem. Da me otmeš? Od koga? Od koga? Pa, na primjer, od mame i tate. Od mame i tate? Ja meni, puku meni! Hajde, hajde, ne sinji tu. Moram, ja sam princeza kneza. Princeza obično kneze. A ko ti je kriv kad bežiš od kuće? Teče lava. Savjetniče, šta nam je činiti? Predlažem
Je to nešto za jelo? Kraljice, pozovi moje hrabre vitezove. Oni će mi vratiti zlato. A vi pesme. Ko ću pesmu da se malo okrepim? La, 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 la. A ti ide za strecu. Donesi svoju kockastu kuglu da otkrijemo gde se krije taj gušter. O, kralju plemeniti i nada sve škrti. Pa zar malo pre niste rekli da je zmaja ta princezu? Ne mogu da verujem kako je intelektualno zapravljala. Slušaj ti ti poglavam u tikašov. Ne tražim ja nikakvog guštera ili glistu, već zmajka, zmajka kukurajka. Si li razumela z kao zvečka? Jeste, z kao na primjer zvrčak. Zvrčak? Kakav zvrčak? Hoću reći i hrčak, kralju moj. Hrčak, zvrčak, hrčak, pa još na slovo z. Jeste, zvrčak na slovo h. Slovo? Kakvo sad pa slovo? Ćirilično, kao dve ukrštene letve. Ne razumem, Veco, kakve letve sada spominješ? Drvene, plastične, mada ima i metalne. Što jeste, jeste, ali ne znam zašto će nam letve. I ja se pitam, kralju moj, za kočko ste kugle što otišli na letve. Pomogli već jednom, samo trgunjaš koje štarije. Dok se moja mezimica bate. Idi, donesi tu kockastu kuglu, šepet jedno. Idem, gospodar, idem. Uh, kakva trpavica. Straža! Straža! Izvolite, vaše veličanstvo. Guzdovanje, slušaj me pažljivo. Pozovi moju stariju pačeku u Strahimirku. Strahimirko! Isi li normalan? Umalo mi nije otpao bubreg od tvoje vike. Pa vi ste kralju rekli da je pozovem. Ama, Tupisone, rekao sam ti, idi i dovedi je. Isi li razumeo? Ponovi sada. Jesam. Idi i dovedi je. Ko da je dovedi? Ti, mislim vi, hoću reći ja. Guzdovan, daj mi na čas taj tvoj guzdovan. Zvolite, veličan. E, sada ću ti pokazati čija baba crnu umprede. Begar! Odlično vezo. Sada da otkrijemo gde je moja mezimica kmeza. Hoću, ali najpre da pročitam formu. Abrakadabra, ciri biri, hokus pokus i krompiri, crna mačka, bela tačka, kralj prljave uši čačka, stomak prlje kao bure, iz nosa mu sline cure. Abrakadabra, abrakadabra. Stano, breco. Čemu ti trabunjaš? Kakve dlake, sline, uš? To piše u formuli. Evo, uverite se. Vidi stvarno. A je može to malo drugčije? Naravno, dovoljno je da pritisnete dalje. Ne. Vreme je da te klopne. Nema. Ima da te nema iz jednog zalogaja. E, nećeš. Hoću, hoću. E, nećeš, nećeš. Prvo ću te oprati, a onda klopnuti. Samo pokušaj ti ogrubni zmaju, kazat ću te tati, a onda će moj tata tebe mučiti kao što ti mučiš mene. Pa što mogu kad sam vodu? I škrtica, ti da si mi neki zmaj, ti bi bio kavaljer i podelio jabuku svakom u pola. Odbi, ne da. E, cicio jedna. Video si hranu. Video? Bolje da nisam video. Bila je moja tatina. Kako samo stojački trpi okrutna poniženja proždrljivog reptila. Ovamo vojsko, kucno je sigurnosni čas. Otpadaće glave, ispadaće creva, otpadaće oči. Ne bio ja, hrabri Trojanče. Izvinjavam se, o kakve moče me reći? Uh, što me prepadite. Zva si moče, o, kralju moj tjene. Milo moje dec, ti znaš da je tvoja posestra, moja prva ćerka oteta. I znaš da mu je ostavilo srce krvari. Da se niste posekli, o, kralju moj! Kamo sreće, dete moje. Sada ne bih ovoliko tugovao za čerkom koji je okrutni zmaj kidnapovao. I sada traži otkup, zlotvor jedan. Dobit će on šipak, tako bi mača mog, otvikarit ću mu titulu. Hoću reći glavu, a da bih mu odsekao glavu, moram ga izazvati na dvoboj. Što znači da neko mora ostati borcu i čuvati moje teško velikim porazom stečeno blago. Zato sam, milo moje dete, odlučio da ključu blaga poverim tebi, na čuvanje. Nisam to zaslužila, o, oče. Imam puno poverenja u tebe, a osim toga i škrta si.
što znači da ćeš moje blago još više uvećati. Hoće, oče. A sada odu po vojsku. Kucnuje sudbonosni čas. Kako je taj mator i jarac nasao na našu podvalu? Veco, veco štrijeci, savjetniče! Tu smo, vaša veličanstvo. Plan je uspio. To, ključ! Dosta, savjetniče, rekla sam dosta! Idemo sada da prebrojimo i podelimo blago. Želite da pijete. Opet ste se nasjeta obuzdovane.
Nisam kraljice, mame mi samo samo polu bure vina dok sam ga čistio. I? Jesi li ga očistio? Sve do zadnje kapi. Dosta! Znači da si pozvao vitezove. Nemoj da se krene u boj. Već su tu vaše veličanstvo. Evo me! O, hrabri kralju! Spreman da kidam lance. Čas mi je i mogu mali da od zmaja napravim rezance. Pokaži se, gde si zmajko, nasmeši se mome maču. Biće ti ga, kuku majko, nadrljat ćeš u temaču. Beži čavka, beži ševa, drhte smokve i naranđe. Prosuću ti zmajko creva, odseću ti zmajko kanđe. I za tri tone suvog zlata, piknuće ti glava s vrata. Tu, tu, hrabri moji vitezovi, bogato ću vas nagraditi. Ako vratite moju princezu, ako vas zmajko, kojim slučajem zgnječ, imate moju časnu reč da vas nećemo zaboraviti. A sada vreme je da se krene u boj. U boj, u boj, u boj, u boj, u boj, u boj. Thank you.
ga začarala zla veštica. Nemojte zameriti, ali mislim da sam ipak mišla ko ovoj priči. Ej, da! Stanite! Držite ih! Da! I nemojte, kralju! Za sve kriva stajte mi! Ona je sve smislila da se dočepa glava! A joj, kako laže! Ne laže! Ej, ti ju nađa! A mene je nagovorila da začaram priča rajku. Vodite ih u domicu! Princ Rajko, ja što je lep i zgodan. Zahvaljujući svom paljucu, oslobodili se kačarolije. Ali to znači da mogu da ga zadržim? To sve zavisi njega. Možeš, ali pod jednim uslovom. Kojim? Da pobijemo još jedan ovaj paljuc. Ne dolazi u obzir.